Pre svega oduševilo me izlaganje kolege Đokića, zaista svaku reč potpisujem i eto ja ću se samo nadvezati na vas, neću se vraćati na studente, studentski pokret, studentske zahteve. Dakle, eto iskoristit ću priliku da govorim o nekim svojim ličnim motivima zašto sam potpisala predlog za razrešenje gradonačelnice. Biću iskrena, to je zaista zbog odnosa prema mladima. Dakle, ja smatram da vi nemate interakciju sa mladima, a evo sad ću navesti zašto to tvrdim. Dakle, mislim da ne znate kakvi su stavovi mladih po nekim ključnim pitanjima, da ne znate kako vide budućnost i slično. Ako govorimo recimo o personalnim rešenjima, evo imam većnika za društvene delatnosti, mislim zaista ništa lično, ali smatram da sa vaše strane nismo imali nikakvu inicijativu koja bi suštinski doprinela položaju mladih. Evo ovdje imamo koleginicu odbornicu koja je direktorka studentskog centra, tako ako se ne varam, čak mislim drugi mandat. Ja ne ulazim u lične kompetencije zaista, ali eto od kako smo u ovom sazivu ja vas nisam čula da ste govorili o studentima, o mladima i slično. Dakle, molim? Samo malo. Slažem se, Bela govore, da. Što se tiče nekih drugih personalnih rješenja, u to ne bih ulazila zato što su već kolege dosta rekle. Bavim se samo onima koji bi trebali da vode računa o mladima. Što se tiče budžeta, budžet za sport i omladinu iznosi negde oko 2,64%, ako sam dobro izračunala, mislim da će me gospodin Petković ispraviti ako grešim, ali od čega je nešto više 2% za sport. Dakle, šta nam ostaje za mladi i za omladinsku politiku? Šta možemo sa tih 0,5% ili nešto više od toga? Smatram da mladi apsolutno ne učestvuju u procesu donošenja odluka i smatram da se njihov glas ne čuje. Dakle, ja sam sve vreme imala utisak da se ni moj glas ne bi čuo, da nisam odlučila da uđem u politiku i da eto ovde sedim ravnopravno sa vama, pa da imam mogućnost da za govornicom iznesem svoje mišljenje. Ali šta će oni koji nemaju tu mogućnost? Dakle, eto, kažem, i moj glas vjerojatno ne bi čuo, a bavila sam se omladinskim aktivizmom od prve godine srednje škole. Dakle, osvrnut ću se na taj neki, da kažemo, institucionalni odnos, jer smatram da mladi nemaju poverenje u institucije, a evo zbog čega. Ja sam postavila pre ove sednice odborničko pitanje vezano za Savet za mlade i mislim da ste sve sami rekli, ako mi imamo situaciju da u pretprošlom sazivu ovog saveta imamo 2 sednice, a u prošlom ni jednu, mislim da to dovoljno govori o tome koliko vam je stalo do mišljenja mladih. Nemamo ni aktualni saziv. Ja sam ovde planirala da govorimo o nekim pozitivnim temama, nešto u smislu da kažemo inovativno, da uvedemo gradski đački parlament ili nešto slično, ali ja prosto nemam adresu kome da se obratim u ovom momentu, jer nemam aktualni saziv. Takođe bih se osvrnula ovde što je to bila jedna pozitivna stvar kada je formirana Užička parlamentarna unija. Dakle, radilo se o tome da na jednom mestu imamo predstavnike učeničkih parlamenta svih srednjih škola i akademije. Bila sam predstavnik gimnazije na tom, mislim da je to čak poslednji sastanak, to je bila školska 2023-2024. Tada je, pošto je gospodin Mitrović tada bio predsednik Skupštine, on je vodio taj sastanak. Tu smo iznali probleme koje smo u tom momentu imali. Eto, ja ispred gimnazije sam govorila o manjku prostora, manjku kabineta, ekonomska škola imala problem sa, koji ima i dalje, da i to istaknemo, sa neuslovnim toaletima i slično. Dakle, gospodin Mitrović je samo to onako notirao i ostalih 40 minuta je pričao o tada Užice predstavnica kultura projektu i šta će se u tom momentu uraditi, ali to nas tada nije interesovalo. Nas je interesovalo da nas neko sasluša i da nam da neke odgovore konkretne. Mi te odgovore nismo dobili, a mislim, ako se ne varam, da je to bio poslednji sastanak. Dakle, još ću jednom naglasiti da je moj utisak da mladi nemaju poverenja u institucije, da nemaju kome da se obrate, da nemaju sagovornika sa druge strane. Mislim da u prilog svemu ovome ide i činjenica, GIZ je objavio nedavno jedno istraživanje vezano za grad Užice u kom se navodi da je naš grad u proteklih 9 godina ostao bez čak četvrtine mladih. Dakle, smatram da je to jedna jako poražavajuća činjenica, ali da sama za sebe dosta govori šta mladi misle o aktualnoj vlasti i o vašem načinu rukovođenja gradom. Tu bi zaista još bilo dosta stvari, ali eto, trudit ću se da budem kratka. Ne mogu da se ne osvrnem na to, koleginice su u četvrtak govorile kako se vi nosite sa velikim pritiskom i slično, verujem da je to tako.
ali pošto obavljate javnu funkciju za koje je zakonom pa i našim statutom propisana odgovornost kako za činjenje, tako i za nečinjenje. Smatram da ukoliko vi niste u mogućnosti da se nosite sa takvom vrstom pritisaka, da ipak treba da držite do nekog ličnog Molim vas da je integriteta dobacivanja. i da se Bez poučite. priče generalno. U redu, u redu. Dakle, sve ovo treba da shvatite kao jednu zaista krajnje dobronamernu kritiku, eto, devojke 19 godina, studentkinja prava, koja ima želju da se po završetku studija vrati ovde i da ovde ima porodicu, ali smatram da mladi jednostavno u ovakvim uslovima nemaju šansu za tako nešto. Eto, ja ću sa tim zaključiti, pa čući vaše reakcije.